Dobar dan, srećan rad. Ništa bez vas. Stvarno ništa bez vas. Tu ima mnogo posla. Super ligaški uslovi. Pišu večernje novosti iz pera Vitomira Ćirića. U izjavi administrativca radničkog s kravatom. E, ljudi moji, ko ne vidi neurednu sredinu, ko živi u korovu, taj mora da se pita gde to živi i ko je. I ovo ste farbali, ovo žuto za izlaz. To je iz bezbednostnih razloga. Kako je to su putem evakuacije? Da, da. A ove stolice, ima dosta polomljenih, vidim gore na tribinama. Pa onu tribinu sređujemo sada, ovo ostaje tako, pa ćemo možda u narednom nekom periodu da i tu malo skinemo te polomljene, a tamo će biti sve nove. Da. Evo sad se lepo vidi ta tribina kako. Da, da. Izgleda lepše. Super. Ništa bez vas. Počeo da se da propada stadion. Tribine. Lagano propada to. Postoji, jer je ovo opasno, jer može da se gađa sudija i da, da. Može da se... Od Dragana Nikolića na ovamo nije ništa srećivano. I ovo će konačno se očistiti. Tu ima mnogo posla. Mi smo ga čistili pre dve godine, ali eto, opet je... Pa, rast. Opet je to izraslo. I tu onda bude lep WC, sada je malo nezgodno. Tamo je bio nekad WC, sad ga nema. Kad je čisto nezgodno, onako je lakše za... I ova zid ovaj treba da se... Dobro, treba tu dosta toga, mi radimo ono što možemo. Mi smo sve one, one zidu, gde on smo preradili pre dve godine. Da, da. Radi skroz, a ovdje nije rađeno. A trebalo bi da se to uradi. Pa ne bih nada dalje. Bravo, momci. Srećan rad. Srećan rad. Ne može da se gađa sudija. Vidite, to je ovo. Da. I gađa sudija. I suspenduju stadion. A komisija rekla da to nije dobro. A? Pa to je najveća zamerka. Država bezbednosti. Mora da se sredi i tu i tamo gde je. Pa šta tu kad nema sedišta? Bez sedišta? Без сведения.